orkestar pod upravom maestra Aleksandra Ace Sofronijevića. Je li ima bolje podrške na svetu? Nema! Saša Žika Jakšić! I večeras sa nama, naravno, naš predsednik, premijer, Saša Milošević Mare! Dobro večer, dobro večer svima. Ponovo sa nama, Dragan Kojić Keba! I molim vas, velikim aplauzom pozdravimo, jer je prvi put večeras sa nama, Ivana Peters! A tu su i naši prijatelji, naša podrška, a to su... Prijatelj emisije Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji Urasan Forte, preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte, sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus, televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate, bez ugovorne obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I došao je trenutak, poštovani gledalci, da vidimo ko je naš prvi takmičar. Dobrodošlica ovde u studiju za našu Žanu Radojičić, koja ima 46 godina, podsećam vas, i dolazi iz Kotora. Ko je večera sa vama? Večera su sa mnom moja sestra. Ivana Sekulić. Moj partner, Slavko Vujović. Slavko Vujović, naš zet. Gde si, zete? To, majstore. I moj dragi kolega, Svetozar Lješnjak. Fenomenalno. Bravo. To je svakako lepo. To je svako lepo, kao što je bilo lepo i ono što smo imali prilike da vidimo u prošljim emisijama od vas. Hvala. A ovog puta ja menjam protokol pa kažem kako je to bilo u prošljim emisijama. Evo, sada ćemo da pogledamo, bravo. Evo, daj gajoci. Sada ćemo vidjeti, bravo, Mare. Skoro da smo zaboravili, je li tako? Fenomenalno. Molim vas da naši, naravno, dragi gledalci, da i oni vide zbog čega je to Žana ponovo sa nama ovde. Molim prilog. Slavko je, pored sestričine i bratanice, sigurno jedno biće koje je tebi takođe drago, s obzirom da je Slavko trenutno... Vi ste, Slavko, u vezi, je li tako? Tako je. Da, momak. Priznajem. Biće li neke svadbe, pa onako malo se veselimo dole i po Cetinju? Biće. A, pa dobro. Nisam to znala više. Sama sam, sama sam, otkad si otišao, dragi. Ste toliko bili ukrućeni, ali taj svoj glas niste mogli da pokvarite. On je fenomenalan, divan vibrato. Čini mi se da fali još malo emocija. Meni ovde piše, kaže, Slavko, ovo je suprug. Rekao, Slavko, je to gotovo? Kaže, evo, Slavko, nije, nego... Ne, ali smo pri tome. A, znači, to je to! Pa Crnogorci nas je polako, sve pripremaju se nešto. Neka, na brzinu se samo muve vate, ili tako, Slavko? Sve je polako! U našoj bašti nije bio jo. Si ti, dragi, dragi,
cijeni mi. A, bravo, Žana! No ja moram Slavka, Slavko. Uzmi ovaj mikrofon, Slavko. Slavko je popularniji od mene, inače da se pozna, pošto njega svi spominjalo. A ja, ako me pitate, sam li stala na kamen? Jesam, jer u Crnoj Gori jedino na kamen možete da stane. Evo, žiri, zovite, bravo. Bravo, Žana. Žana, prepuštam vas žiriju, a ja vam želim puno sreće. Dobre. Izvolite. Ja ću sada... Rekla si da je Slavko popularniji na neki način od tebe. Evo, ja ću sad, pošto Žika ga stalno pita čovjeka, maltretiraš, a ja ću samo da objasnim, on čovjek govori non stop, bit će, vidjet ćemo i tako dalje. A kaže, aj vidjet ćemo. Kaže, to je crnogorski relativ, glagolski oblik koji označava izvršenje neke radnje u budućnosti za koju i aktivni i pasivni subjekt znaju da od toga nema ništa. A si ga izgubilo. Evo, da, vidjet ćemo. Tako da, aj, vidjet ćemo, Slavko, izbjegavaj u širokom luku. E, vidjet ćeš za ovo. Bravo, imam puno prijatelja, naravno iz Crne Gore, i pozdravljam ih ovom prilikom. Koju ćemo pesmu danas slušati? Odabrala sam pjesmu u skladu sa mojim raspoloženjem Zemlja moja od Ambasadora. Sjajno. Oh. Bravo. Hvala. Srećita kao zlatan glas, postelja joj meka trava, zemljo moja, zemljo moja. Su tako plave, ovdje sunce nema takav sjaj, ovdje nisu takve trave, zemljo moja. Me čeka, ja ću brzo doć, nek te ljubi njena trava, zemljo moja, zemljo moja. Što se žiri uključi. Žana, bravo.
Ovo je jedna divna pesma. Ovaj, Mare, možeš mi pomoći? Ti znaš sve, kompozitore i... Muzika, tekst i aranžman Kemal Montano. Čovjek, kako ja znam. To sve Bolja. Znaš, čovjek. Bravo, naravno, za Kemala. Ova pesma je predivna i pisana iz duše i zaista je lepo setiti se ovakvih pesama koje gaje u stvari ljubav prema svojoj domovini. Kogo daje, za sve narode i za sve nacije i nacionalnosti je vrlo važno volite svoje domovine. Kad naučite da volite svoju domovinu, onda ćete naučiti da volite i vaše okruženje i da posredite sve dobre ljude ovog sveta. Molim još jedan aplauz, jedno lepo sećanje na gospodina Kemala Montana. A evo sad žiri, izvolite. Ko će prvi? Evo ja. Žana, odličan izbor pesama. Sve ovo što Hvala. Sam video pre što ste pevali i sada, na najlepši način, ste doneli pravo iz srca, iz duše, onako, što najviše i pleni. Svaka čast. Hvala. Ja mislim da možeš još više od ovoga. Pritom, ovo nije jednostavna pesma, da nema puno ukrasa i nema, ne znam šta, kao lagano, jednostavno, ali nije ovo tako. Nije naivna pesma, ali ti možeš još. Hvala, Ivana. Ja mislim da je ovo baš pesma kao da je pravljena za tebe. Eto. Ja baš mislim da je onako i ovaj, ti si to tako otpevala kao da si je ti nekada davno snimila. Srećom nisi, ovaj, si mnogo mlađa, ovaj, pa te eto kod nas sada, ali mislim da ima vremena da snimiš i tekako ovakve svoje pesme. Svoju koju sam napisala. Sjajno. Daće Bog. Daće Bog, mi ćemo je prvi čuti, nadam se. Nadam se. Bravo, Žana. Da li sam ja to dobro kapirao? Već imaš neku pesmu koju si za sebe napravila? Imam i to odavno. Pjesma koja je posvećena baš meni, samosebično. Ali... pa bravo, čekaj, pa tako čekaj, treba. Čekaj. Kako ide to? Ako kažeš da je posvećena tebi, pretpostavljam da je tekst u vezi. Šta kaže u tekstu? Možeš se setiti. Koliko koraka nazad da se vratim da pronađem svoj mir ili da nastavim rijekom koja teče da ponese me vir. Da ti kažem da te volim, da ne umjem da prebolim. Znam da je prošlost, ali ja još uvijek živim s tim. Renomena! Premijerno! Čekaj, Zrana. Hvala. Ko je pisao tekst? Ja. Ma ozbiljno. Kunem se. Fenomenalno, molim vas. Jedva čekam. Hvala. Evo, emisija puna iznenađenja. A došli smo, dragi naši gledalci, do dela emisije gdje je naša podrška peva zajedno s našim kandidatima. Obično je to najbliža rodbina ili kolege. U ovom slučaju, sestra Ivana, koja se inače ne bavi pevanjem, ali je također muzikalna, je li tako, Ivana? Tako kaže, je li tako? Tako kažu. E, sad ćemo da proverimo. I, naravno, Svetozar Lešnjak, kolega, dugogodišnji, inače član hora, je li tako, iz Bijelog polja. E, pa sad, Svetozare i Ivana... Podijum je vaš, Žana vas čeka, Hvala. A mi ćemo, dragi gledalci, sada čuti pesmu, opet jedna pesma predivna, opet je naravno tema ljubav, kao i sve u ovoj emisiji, godine su prolazile, srećate se te pesme, koju u originalnoj verziji otpevala gospođa Mira Vasiljević i Đerdan. Evo, kako bih rekao, Kotorani, Cetinjani ili Bjelopoljci, šta bi... Čitava Crna Gora. Crna Gora na sceni! Ajmo orkestar! Ljubavi su odlazile kao kapi blistre.
Iza sebe nema puta. Šta da tražim tamo gde je jedno? Divna ljubav prekinuta. Šta da tražim tamo gde je jedno? Divna ljubav prekinuta. Slavko, ajde. Ajde, Slavko, na binu. Ajde sa mnom, Slavko. Ajde, Slavko, ajde. Idemo. Stani tu pored supruge buduće, pa to je, ne. To je slika prava. A ne boj se, jadem. Ne boj se. Čekaj, Žika, ali to je ta svadba što negde sam pročitao ovde, da nikad nije kasno. Jeste, jeste. Znači, nikad nije kasno ni za svadbu. To je ta, vidjet ćemo svadba. Kad će biti tu, vidjet ćemo. To je datum, vidjet ćemo, da. A, vidjet ćemo, a to je vidjet ćemo, ja. A, bravo, bravo. Bravo. Crna Gora je večeras odlično pevala. Hvala. Bravo, svaka čast za sve vas. Žana, pridružite se svojim kolegama, vidimo se na kraju emisije. Izvolite. Hvala i vama. A naš čeka sledeći takmičar, da vidimo ko je. Zovem se Vladimir Stojanović, imam 27 godina i dolazim iz Beograda. Mi se već dugo znamo, a evo, skoro 30 godina se nismo vidjeli. Prema tome, ne samo u muzici, nego i u životu, nikad nije kasno. Gdje je zapelo, pa ti danas nisi ovde na mom mjestu u žiriju? U glavi, u glavi, u glavi. Je li u kosi ili u glavi? Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu. A slušaj, ko zna, možda je ovo trenutak da nekad ti i ja snimimo duet. Sjajno, sjajno. Pa dobro, baš ako moraš, šta ću se snimiti, zajedno da ti učinim. Nisi zrala da te lovi, kad se tubom duša mene. I zato te sada moli, ne vraćaj mi prošle dane, ne vraćaj mi luk. I zato te sada molim, ne vraćaj mi prošle dane, ne vraćaj mi uspomene. Ja sam mišljen, slušao sam mog brata Vladu, od lokala do lokala, kad sam bio klinac, gde je on svirao, ja sam tu trčao. Evo, to je taj gospodin ovde, koga vidite ovde s leve strane. On je legenda Beograda, ne znam šta su vam rekli u prošloj emisiji, to nisam gledao. Veliki udeo u mojoj karijeri ima, zato što sam pola repertoara skinuo od njega. Možda i više. Jeste dobro, Vlado? Fantastično. Odlično. Ja mislim da ste tek sada dobro zato što imate odabranu podršku i doveli ste sve svoje prijatelje koje želite da predstavite večeras. Nije toliko odabrana, koliko je draga. Koliko je draga. Ajde da čujemo tu najdražu podršku koja je večeras tu. Predstavite ih, Vlado. Pa, počet ću od ova dva juniora, Borislav Stojanović, to je moj otac, koji me uveo u prve tajne ljubavi prema muzici. Moram da kažem, bez obzira što sam mator, Čika Dejan čuveni, koji mi pokazao prve izlomljene akorde, tako se to zove. Onda ću da predstavim mladu, lepu damu. Ona je fan iz jedne porodice vranjanske, ali ona je četvrta generacija, svi su živi i zdravi. Bravo. Od prabake do nje. Bravo. To je moj fan.
I? I tokom 30-godišnjeg mog rada u kafani, najdraži kolega Ivan Ilijašević iz Bajne Bašte. Bravo, Vladimire! Gde si, Vlado? Tu sam. Ti si već, naravno, pozdravio tvojeg oca Borislava i Dejana. Moram da kažem da su Borislav i Dejan zajedno svirali 30-40 godina i vidjet ćete dva velika muzička barda na ovoj sceni, ali do tog trenutka mi ćemo sad malo popričati, to jest naš žiri će preuzeti tebe, Vlado, malo da te onako izbockaju, pa idemo dalje. Na voli. E, dobro, da vidimo ko će da krene da bocka, ja Vladi želim puno sreće. Evo, ja ću. Neće ovo, ovo će biti bezbolno bockanje. Izvolite, Vlado, srećno. Hvala samo. Dobro veče. Ja sam čula, svi mi pričaju da ste legenda. Ja sam samo mogla da čujem da mi se jako sviđa vas, vaš glas kojim pričate. E, da, a svidjelo mi se ono što sam čula što ste pevali. I samo sam htjela da vas pitam, kaže ovde, celog života ste u muzici. Da li ste vi celog života u muzici ili je muzika ceo život u vama? Može da se kaže i na jedan i na drugi način. U pravosti, kompletno je. To je kompletno. To. Ja moram da postavim jedno pitanje. Ti i ja smo na ti, pošto smo vršnjaci. Mislim, ti si mnogo stariji od mene, skoro godinu dana, ali... zašto menjaš imidž stalno? Kako te zapamtimo? Pa rekao, mangupiram se malo. Koristiš svojih 55 minuta. 55 minuta. Pa, hipsterski to je sad novi brat. Aha, dobro, dobro. Ja, nisam... ja sam uvek bio strašno modern. Da, da. Vi mi niste nepoznati. Zobre, i meni. Da, dobro. Naravno, sad smo se, ja mislim, prvi put upoznali, ali kažem, niste mi nepoznati, jer 90. godina sam čuo za vas. Mislim da ste u pravo vreme i na pravom mestu i da dosta toga više možete uraditi nego do sada. Slažem se, hvala. Eto. Kaži nam, Vladice, šta ćeš nam pevati danas? Konsultovali smo se da to bude na lepa, vesela, vedra pesma, da ovu publiku koja je inače predivna, malo razveselimo. Pa, hvala ti. Koja je to pesma? Samo nisi rekao. Izgrajna lepa vlajna. A to, majstore! Ajmo, orkestar! Izgrajna lepa vlajna. Zalomila iz krajine lepa vlajna, u mene se zaljubila. Oj, nino, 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 uzet ću te ja. Oj, nino, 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 bit ćeš moja sva. Oj, nino, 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 uzet ću te ja. Oj, nino, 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 bit ćeš moja sva. Sebe oči olajna ima, zanima me ona svima. Sebe oči olajna ima, zanima me ona svima. Oj, nino, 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 uzet ću te ja. Oj, nino, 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 bit ćeš moja sva. Oj, nino, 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 uzet ću te ja. Oj, nino, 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 bit ćeš moja sva. Borislave, a Vlade igra, pa gde? Igra, igra, i peva, igra i žira. Ajde, jeste ponosni? Veoma. Sad ćemo da nas vidimo zajedno. Kad zaneli, kad budu umuli, šumadi na zelano glumi. Kad zaneli, kad budu umuli, šumadi na zelano glumi. Oj,
ću te ja. Oj, Nino, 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 bit ćeš moja zla. Oj, Nino, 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 uzet ću te ja. Oj, Nino, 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 bit ćeš moja zla. Ja mislim da vama, tebi i vama, ni ne treba taj mikrofon najčešće. Možda zbog televizije samo. Ovo, ispunili ste prostoriju glasom. Super, super. Ili bolje rečeno... Malo imam tremu kad vi to kažete, a zna se. To. Pa, zna se. Sada se podijeljava. Znate zašto? Evo ja ću da pojasnim malo i publici. Ne da je naša Ivana Peters, neko kaže Ivana negativ. Evo, ja ću odmah da promijenim naziv, molim sve novinare u buduće da od ovog dana ja sam novi kum. Ivana pozitiv, molim vas jedan aplauz. To je broj jedan. Broj dva, vi znate da je Ivana jedan od najboljih ženskih vokala na ovim prostorima, ali ne znate da ima, moram da kažem još jednu stvar, ono što Vladimir zna, da Ivana je također jedan od najboljih učitelja pevanja. Znači, za sve one koji budu hteli da malo poprave glas, da usavrše, ja vam je toplo preporučujem. Utoliko još jedan pozdrav. Hvala, hvala puno. Molite Ivana firma da se zove Ivana Pozitiv. Hvala. I sve pozitivno imam da kažem za tebe, stvarno. Hvala. Ja ću se samo nadovezati na ovo pozitivno. Stvarno, Vlado, glaščina, kako kaže i ona, glaščina, baš ste ispunili ovaj studio. Kao kuća. Jesu, kao kuća. Odlična, divna pesma. Publika je rekla svoje, naravno. Tako da je ukupan utisak fenomenalan. Hvala. Ja uglavnom, kad vidim da Vlada nastupa sa svojim... ortacima, ja uglavnom dajem novčanik mojim ili supruzi ili drugaricama ili prijateljima iz prostog razloga što sam zaboravan. Zaboraviš novčanik uglavnom. Zaboraviš novčanik uglavnom. Vlado, apsolutno si opravdao naše poverenje do sadašnje i želim ti još puno puta se vidimo ovdje. Hvala najviše. Fenomenalno, bravo. Evo vidiš, Vladimire. Naš žiri zaista iskreno daje svoje komentare. Vi, naši dragi gledalci, primećite da ovde zaista nastupaju izvrsni pevači koji su ovu scenu zaslužili. Jer, naravno, nikad nije kasno. Ali, nikad nije kasno da vidite dva muzička barda koji su davne, ja mislim, 59. ili 60. kad se snimao film Ljubav i moda. Njih dvoje su tada odsvirali pesmu Devojko mala koju je tada otpevao, pomozite mi... Đuza. Đuza jeste naš... glumac, Đuza Stojković, tako je. Veliki glumac i divan pevač. Znate to, devojko mala. Da, da, čujem se, da. E, pazite sad ovako. Ova dva velika barda su u tom filmu zaista isvirali tu pesmu. A evo koliko je to prošlo. To je bilo, znači, 1960, je li tako? Tako, 1960 i nismo zaboravili još do dana. Niste. I to je definitivno najbolja verzija te pesme, ako se ja pitam. Ubedljivo najbolja verzija upravo sa Đuzom u vašoj bratnji. Jeste, Đuza je bio divan pevač. Kako ne, i meni je žao što nije ostavio više snimaka iza sebe, ali zaista to mislim. Bravo, bravo, možda i moment da vidimo jedan kratki snimak pre nego što se naši prijatelji pripreme za ovu pesmu. Molim vas, pustite snimak. Komercijalni kopira Gregori Peka. Ko zna zašto je to dobro? Tamne senke ove noći tonu oči, ti sni. Devojko mala, pesmo moga grada, što si mi dala srce puno sna. O, što se seti kišu da ti kupim i oblak mali pod kojim tebe snim. Stigli? A sada ću ja zamoliti Dejana i Borislava da uzmu svoje instrumente. Evo, pozdrav za ove momke! Za ove mlade momke!
jer nikad nije kasno da još jednom čujemo originalnu verziju Devojko mala, pesmo moga grada i tako dalje. Evo, Borisove, Vlado, momci, jesmo spremni, deki? Ajmo! Devojko mala, pesmo moga grada, što si mi dala, srce puno staje. Ko što se sedi, kišu da ti kupi, i oblak mari, pod koji stojim ja. Oči moje snene, kad kiša pada, ti si oblata. Devojko mala, pesmo moga grada, tvoju biseku večno da ljubim ja. Pesmo moga grada, tvoju biseku, večno da ljubim ja. Bravo! Čestitam, čestitam, bravo. Ja moram, čestitam. Da raportiram, pozdravljam muzički generalštab. Najveće oficire, moje poštovanje, duboko, bravo, bravo, ha, a, Vlado, ma fenomenal, oh, fenomenal, ovo je greč gitara, je li tako? Jeste, greč, to je koje godište? 60. godište, gitara na ovoj gitari je i svirena ta pesma. Maretovo. Neverovatno, ja. Dragi naši ja prijatelji. Ja sam se naježila skroz, bravo. Bravo, izvolite. Vlado, bravo i za vas, bravo i za ovu jedinstvenu podršku koju mislim da smo imali priliku da vidimo. Mislim da su ljudi širom sveta zaista srećni, svi naši ljudi koji bilo gde da žive, da su imali priliku ovo da čuju i da vas vide. Puno hvala na svemu. Vlado, hvala bravo, i vama, momci. Izvolite. Vidimo se na kraju emisije. A mi, poštovani gledalci, idemo dalje. I da vidimo ko je to spreman da se pokaže na ovoj sceni. Kao klinka sam volela da slušam mnogo toga. Ali vi ste mi bili najveći idol. Hvala lepo. Sve pare koje sam dobila, ovo je istina živa, sve pare koje sam dobila za užinu u školu, sve sam dala na postere, na novine, na revije, sve što je postojalo. Prolazila sam često puta kraj zgrade gdje ste živjeli. Moram da priznam, možda sam bila tada i bezobrazna, ali više puta sam zvonila na vrat. Samo da vas vidim. Ja nemam drugog sna osim s tobom da sam ja, osim ljuba u srcu tvoj. Ja ne hoće ruku da ti da kad ne
Na prvom mom nastupu ja sam veoma bila iznenađena kad sam vidjela da je lepa Brena moja tu. Još kad je stala pored mene, ja to nikada zaboraviti neću. I to je duboko tu i ostaje tu. I ne bi ja sam tu da ti pružim utegu. Tu sam ruku da ti pružim, tu sam s tobom da se družim, da ti miran vratim san, tu sam sebe da ti dam. Jeste vi Bosanka? Da, jesam. To se odmah osjeća, krv junačka, duša devojačka teče kroz vene, ne može to da se zaustavi. Ja mislim kad budete gledali ovu emisiju, da ćete biti ponosni na sebe kako ste to lepo otpevali. Lepo konac. Ako je tako i kažete, hvala. I veliki pozdrav za našu dragu Jasnu Arnautović, koja ima još uvek 45 godina i dolazi iz Beča. Kako ste, Jasna? Dobro veče, hvala na pitanju. Dobro, bolje vas našla. Je li bio dobar put? To je... Sve super, sve okej. Okay. Sve super i ja se nadam da ste večeras spremni za ovaj nastup, ali nikako to ne može da bude potpun nastup ako nema ovakva podrška kakva je večeras, jel tako? Tako je. A to je... To je moja čerka Sanija. Nažalost, moram da kažem, moj muž je ovaj puta trebao da stigne, ali iz opravdanih razloga nije tu. Ali zato njegova želja je bila da moja čerka, kao i uvijek, moj sin, nažalost, ne, u vojski je. Tek treća nedelja. Bravo! To je to. Bravo! Jasna, dobrodošla, Jasna, draga. Bolje vas našla sve. Evo, ja ću prvo da pozovim gospodina Ibra, koji ima kontrolu, ima jednu operaciju, ali hvala Bogu, sve je, je li tako, Sanija? Sve ste dobro završili. Sve je, znači, okay. Super. To je važno, ali sad ste rekli, vaš sin u vojsci, u Austriji? Jeste u Austriji, da. Da vas pitam. Treća nedelja. Pa kako, tamo se ide u vojsko, tako? Pa ide se. Ja znam da su u Švajcarskoj ide u vojsko. Tamo, da. Tako je, vidi. To je jedino, kod nas niko ne ide u vojsko. Svi idu u vojsko, samo kod nas... Zevzeće ovde po ulici i ne znaju šta će sami sa sobom. Aj, Bože, Bože. Mi kao u Evropi ukinuli vojsku, a vojska u Evropi nije ukinuta. Meni ništa nije jasno. Ti ćeš da napraviš, meni je problem na kraju, znaš? Što? Pa ja tri sine imam, čovječe, 300 će ću opraviti. Sve u vojsku, sva tri... Bolje, sad se slave punoletstva, znaš, na veliko tako. Sad ćemo i punoletstva i ispraće. Mare, imaš vezu kod prevača. Mare, vojska te dovedu u red, kad kada je stani mirno, stojiš mirno, niko te ne pita ništa. Žele, ako kebo? Kebo, jesi bio ti u vojsku, kebo? Molim, naravno, u Somboru pa u Nišu, a u armiji sam bio najbolji telegrafista Morzeva azbuka i dan danas mogu da radim na brodu, ne znam, SOS. Da postavljam veze, SOS, da. Bravo, Kevo. Bravo, majstore. Dobro, evo, pozdravili smo naravno i vašeg sina koji je u vojsci, pozdravili smo i gospodina Ibru. E, a sada, evo, žiri, sigurno ima neka pitanja za tebe, Jasna. Hvala puno, Jasna, i srećno, naravno. Izvolite, žiri. Hvala. Pa evo ja ću. Prvo da pitam odakle se poznajemo. I onda sam ukapirao, verovatno vas znam iz prošlih emisija kada sam vas gledao. U stvari sad kad se setim i sećam vas. U Beču, u lokalu Sine kod Fariza. Vi lično, Marina Živković, Fazlija i mnogo, mnogo njih. A i dosta smo veselja odradili zajedno. I vaš repertoar je... Bilo je to tada. Mema ga vladaje i tako, i ranije još. Mema ga vladaje, vojsimo ribak, samo nama ga vlake kamera. Bravo. Jedan Adur. Može, Aco. Može jedan Adur. Može, slobodno. Ajmo, Adur. Slobodno. Adur. Tri, četiri. Nema ga vladaje, vojsimo ribak, samo nama ga vlake kamera. Nema ga vladaje, vojsimo ribak, samo na vaga, lake kamera.
Bravo! Hvala. Dugo se nismo videli i ja se sad sećam, jer nisam smeo da kažem, otkud znam, pogrešit ću, pa da neko ne shvati drugačije. Svaka čast za ovo što sam čuo. Hvala još i. I siguran sam negde da i ovo što budete večeras pevali, da će biti fenomenalno. Nadam se. A sada ćemo čuti jednu prelepu staru pesmu, ali divna pesma. Uzmi me majko u krilo svoje koje je otpevala Šemsa Suljaković pre, ahaha, ihihi, 30 godina, sigurno. Je li tako? Da, baš tako upravo, jest. Ima mi jako draga pjesma. Fenomenalno, znam da će naši gledalci uživati. Jasna Arnautović i orkestar Ace Aleksandra Sofronijevića. Hvala. Ljubavi čeka, traži
prazno osta mesto moje. Prazna moja postina meka. Uzmi me, majko, u krilo svoje, da ublažim sve boli moje. Zagrli me, majko, jaše, da mi srce Sula. Bravo! Evo, ne, Kebo, ostani tu. Ostani. Ostani. Ja želim da pozovem Saniju. Dođi, dušo. Dođi. Sanija inače nije pevač. Dođi će. Nije pevala i nemojte zameriti što ima veliku tremu. Kebo, predaj Saniji mikrofon. Bravo, Sanija. Hvala puno. A naši dragi prijatelji, za nas je i dalje tema ljubav. Uživajte. Za vas pevaju Sanija i Jasna Arnautović pesmu Treba vremena i vremena. Ajmo, orkestar! Odbolujem svaku pesmu koju ti ni čuti nećeš. Što na srcu nema česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana ustama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Svaki dan naše ljubavi, dva su dana sećanja. Svaki dan naše ljubavi, dva su dana sjećanja. Pustim koju nikad vidjet nećeš. Što na srcu nema česmu da te pustim da istečeš. Da ozdravim treba dana i godina, ja se bojim. Krv je moja otrovana ustama i grehom tvojim. Treba vremena i vremena da zaboravim te ja. Svaki dan naše ljubavi, dva su dana sećanja. Svaki dan
Hvala. Bravo, Sanija! Bravo, Dušo! Jesi zadovoljna, Sanija? Pa, moglo je bolje, ali zadovoljna sam. Ma, fena, odlično! Odlično! Evo, Ivana, reci, molim te. Ako je srce puno, ništa drugo nije važno. I prepuno. I to. Bravo! Hvala vam puno. Hvala vam. Bravo za Saniju, bravo za Jasnu. Izvolite, pridružite se vašim kolegama, jer nas sa nestrpljenjem čeka sledeći takmičar. Znači, od 18 godina, 19 sam počeo već da pevam, da sviram rođendane u početku, onda svadbe. I tako da je u ovoj dugačkoj karijeri od 40 godina pevao sam po 100 svadbi i veselja godišnje. I već se peva pesma stara, bila mi je kao vino, bila mi je ko gitara. Ajmo od večeras da ni više niste mali Šaban, nego veliki Novica, može tako? Bravo! Bog tebe veruje, bogovi zemljom hote, ma te da pođem, misli me, tebi vode. I umreti mogu, ako me ne voliš, i ostraviti, ako me poljubiš. Ne znamo dakle izlazi taj glas, zaista, mislim, nemam ništa protiv visine, ali prosto to je jedna energija koja zaista mislim da će se zapamtiti. Svaka čast. Pa kad sam pevao, izvinite, kad sam pevao sa Gordanom Zahar dva puta. E to ti baš nije kompliment, ali redi. A mi u ovom trenutku ćemo zajedno gledati kako je publika u studiju glasala i koji je to takmičar koji po odluci publike ide direktno u treći krug. To je broj 2, Novica Stojiljković! Dragi Novica Stojiljković, dečačkim korakom je izašao na ovu binu, iako ima, podsjećam, 59 godina i dolazi iz Stajkovca, je li tako? Tako je, gospođa. Veliki Novica, je li tako? Tako kažu. Pa tako kažu, tako i treba da ostane. A veliki Novica ima i veliku podršku. Da vidimo ko je večera sa vama, da čujemo, Novice. Evo sada još jednom sin Miroslav, snaja Marina, unuk, najmlađi, Filip, Tijana i još jedan unuk, Luka. Luka, bravo, tako je. Bravo, bravo, Novice. A da vidimo šta ima žiri da vas pita. Srećno, Novice. Hvala lepo. Dobroveče, Novice. Dobroveče. Zahvaljujući profesiji kojom se bavim, upoznao sam mnogo prijatelja širom planete. Međutim, ima jedna manjkavost. Ne mogu uvek da se setim i tako sam siguran da smo se negde upoznali. U Lastincu, u Hotel Grzd. Cijel, bravo Kevo. Kada? Davne godine, ne znam da li je to bilo 2001. druge, ne znam. Nemoj da mi uzmete za zlo. Ovo što sam čuo, predivno. Energija ubija, bije u crveno i svaka čast. Nadam se da će i večeras što budete pevali biti na nivou. Trudit ću se da dam sve od sebe, jer ja sam ovde zbog vas. Bravo, Novi! Bravo, Noki! Ja samo da kažem da mi se i čini da vam je mesto na sceni. Tako delujete. Hvala. I dobro, pevali ste te raspevane jeseni, sad raspevano proleće, pa da vidimo. Pošteno. Crno na belo. Tako je, ajmo prolećnu jednu. Šta ćemo da pevamo večeras? Jedna pesma, Bila si žena bogatog roda.
sve sam s tobom izgubio. Tako je. To je 82. Šaban Šaulić i tako. Veliki Šaban Šaulić i veliki Novica Stojković. Oh,
Hvala lepo. Bravo, Šabane. Bravo, mali Šabane. Ba, hvala. Naravno da su od Šabana Šavlića najzahtevnije pesme. I ti su to dosta dobro doneo. Energija, opet kažem, kao što sam rekao malo pre, za svaku pohvalu. Ja moram postaviti jedno pitanje. Može, može, naravno. Hvala. Šabane, ja sam novice. Ja sam čuo da imaš neki veliki biznis sem pevanja. Znači, mi proizvodimo papriku pomalo. Malo za svoje potrebe, malo za tržni višak ima i tako. Naravno. Šta da se priča? A nemo. Svaka čast, novice, samo napred. Hvala lepo. Novice, vi imate 59 godina, ali tako? 59 i po. Znači, skoro 60. Ja zatvorim oči i kao da neki momak od 29 godina peva, eto. Tako čujem glas. Hvala vam. Sjajna energija, ovaj, a teško je pevati Šabanove pesme, zaista. Ja bukvalno saosećam sa pevačima koji to tako donose. Majke mi. Ja gledam čoveka i znači to je stravično, po meni napor je to, jel? Jeste. Mada vi uživate u tome i to se vidi. Da ne uvredim nikog, ja ne mogu da otpevam samo tako. Ja volim teške pesme Šabana, Kebe, Ljube Ališića, mislim... Da. Ajde da čujemo neku, kako ide neka moja pesma, ajde, koju voliš? Ajde. Uvek. To vam zaboravio sve. Bregidižanum, bregidižanum za dušmani, uvek si bila u srcu mom, tu i ostani. Novice, jedno ću ti reći samo, bravo. Hvala lepo. Bravo. Bravo, Nole, bravo. Hvala, Žile, legendu. Reče mi malo pre, sin Miroslav, koji se takođe i cela porodica, pored te, nazovimo, poljoprivredne proizvodnje, što nije ništa sramota, nego je lepo da se radi. Kako je sramota? Svi ćemo tamo uskoro. Naša zemlja je plodna, samo što negde neko mora malo i da radi, je li tako? Fenomenalno. Sve pohvale za sve poljoprivredne proizvođače. Pozdrav za celo. Ali Miroslav, i u stvari Novica i porodica Stojković je vrlo muzikalna i Miroslav se takođe bavi muzikom, ali evo vidimo, imamo sad dve harmonike. Miroslav svira harmoniku, a i stariji sin Luka, je li tako Luka, harmonika je tu. I oni su nama nešto spremili večeras. Ajmo na binu, izvolite. A Luka, dođi ti kod mene. Filipe, dođi. Dođi, sedi ovde kod mene. Sedi, ja te ja nešto pitam. Čekaj, hejte ovo sad jednu stvar. Uzmi dušu. Filip je inače najmlađi unuk, je li tako? Najmlađi. Filipe, koji si razred, Filipe? Treći razred. Neću ja te pitam koji si đak, već sam te pitao, bolje da ne pitam. Ali je dobro, je li tako? Držimo se, a? Da. Da bi se pare zaradile, mora da se radi. Da bi se radilo, mora da se zna. A da bi se znalo, mora da naučite školu. Je li tako? Znanje mora da se zna. Dobro, Fićo, evo imamo porodicu Stojković na... Stojković. Stojković na bini. Šta pevamo, Novice? Nesvani Zoro Mlada. O, bravo, ajmo orkestar. Da me život milovao nije i neću zbog toga nikoga da krivim. Samo jedna žena, samo ljubav njena, davala mi volju da preživim. Samo jedna žena, samo ljubav njena, davala mi volju da preživim. Nesvani Zoro Mlada, ostavi me moja draga i ostavi pak
druga da bar malo utjehe mi pruži. Ne sva mi soro mlada, ostavi me moja draga i ostavi pa kao u duši. Sam lutam, ne znam kuda, nemam brata, nemam druga da bar malo utjehe mi pruži. Jednu ženu voleo sam ludo, ostavio zbog nje društvo i kafane. Sada ništa nemam da na nju me sećam, samo bolne uspomene davne. Sada ništa nemam da na nju me sećam, samo bolne uspomene davne. Svani, zoro mlada, ostavi me moja draga i ostavi pa kao u duši. Samo tam, ne znam kuda, nemam brata, nemam druga, da bar malo utehe mi pruži. Ne svani, zoro mlada, ostavi me moja draga i ostavi pa kao u duši. Sam lutam, ne znam kuda, nemam brata, nemam druga, da bar malo utehe mi pruži. Znate šta, rekli ste da, da su Stajkovce poznate po Đoši, Tiki, ili tako i paprikama. I po Velikog Novice. Bravo, Nove! Kako, sve znam! Čovek je lav u horoskopu, lav u horoskopu, 100%, ne znam. Šta, la, šta je u horoskopu? Rak nije, e, promašio se. Ali ima ta uticaj, uticaj je očigledno sud. Priča kao da je lav. Poznak je lav. Sve zna kao da je lav. Dragana, poznak je lav, poznak. Bravo, bravo, Stojiljković, izvolite. Pa, sjajni ste bili. A nas čeka sledeći takmičar, da vidimo ko je. Koliko se dugo baviš pevanje? Pa ne znam, ja sam tamo stavio biografiju od vojske, kad sam završio vojsku, od 85. Ja ne znam od koga ste nasledili muzikalnost. Od tate nisam sigurno, to nemoj da pitaš tatu. Ako bude prilike, čućemo mamu nekada. Ja moram da pijem, da ublažim bol. O kako je tužan ovaj život moj. O kako su noći duge danka, ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem danka, danka volim te. Nije muzika moj život, jeste muzika jedna faza života i nešto što je stvarno vezan sam za to, ali moj život je porodica, ona profesija kojom se bavim, to sam rekao, ekonomista sam i muzika. Znači, tri života u jednom, eto. Vidim da je jako interesantno zanimanje, imate poreski inspektor, ili tako? Pa jeste, bio sam dugogodišnji poreski inspektor, sad nisam trenutno, ali opet ću biti. Kad kažem za nekoga da je gospodin, to moram da kažem za gospodina Đorđa Minkova, jedan izuzetan gospodin i hvala Đole što si došao da mi daš podršku. Dejan je moj ljubimac, bio jedan od mojih ljubimaca, opredelio se, kako je sam rekao, za porodicu i za ekonomiju. Toga je povukao otac, verovatno je li bio viceguverner, pa malo i porodica. Ali mislim da je sad pravo vreme da deki pokaže da je pravi pevač, da je jedan fin, vaspitan, divan momak. Noćas mi se luduje, do
noćas nema sna, noćas čašu ljubavi ispimo do dna. Ova noć ima čudnu moć, dajem sve, u ovoj noći sve se sme. I ajmo. Vi gledate, poštovani gledaoci, na vašim malim ekranima. Broj 3. Dejan Jekić. Knić, podsećam vas, ima 50 godina i dolazi iz Beograda. Ja vam želim dobroveče i dobrodošlicu. Dobroveče, Dragana. Izuzetno mi je zadovoljstvo po treći put ovde sa divnom publikom, sa divnim Žikom, sa predivom vama i sa divnim orkestrom Sofra. A ja se nadam da je vama posebno zadovoljstvo zato što ste imali priliku da večeras odaberete svoju podršku i da je dovedete ovde, pa evo redi da nam predstavite. Pa ja ne znam kako da kažem, ali uvek nešto se razmišlja u životu svakog normalnog čoveka. Ima i onih nenormalnih. Neka inspiracija, neka, što kažu, najveća radost u životu, to je majka. Ja sam danas za vas pozvao u goste moju mamu, Dragicu Jekić. Hvala ti, mama, što si našla vremena da ostaviš onog viceguvernera kod kući da dođeš ovde, da se družiš sa nama. Tu je moj brat Mihajlo i veliki prijatelji Goran Mitić, moj dugogodišnji harmonikaš i veliki prijatelj. I kako kažemo kod nas, moj brat Nešo Lutovac, svi ga znate. Bravo! Naravno, moram da pozdravim gospođu majku, Dragicu Jekić. Dragice, dobrodošli. Uzmite ovaj mikrofon, slavno. Rekao je Dejan da je možda, kaže, nasledio talenat od majke, više nego od oca, gospodin, gospodin Danilo Beši, ili tako? Da, Danilo, sigurno od majke, sigurno, Žiko, ali mama je nešto preklađena, ja sam juče bio toliko nervozan, rekao da će doći, da neće, ali kaže tata, borac je to sine, ne se, pa znam, borac je, sve preko njenih leđa išlo, nas trojica, ona sama, ali dobro, to je tako. Kako ste se vi izborili sa ova tri oficira? Pa dobro, zdravi su bili, nisu bili bolesni, ja sa njima, ja sam malo i popustila, ali ima neki tako... Jeste ponosni na muža? A na muža, to ste trebali njega da... Ponosna sam i njega, on je bio gospodin pored mene. Pozdravljamo gospodina Danila! Hvala vam, gospođa Dragice. Evo, živi, izvolite! Divni su večeras. Divni su večeras. Pozdrav za Kevu, pozdrav za Ivanu. Divni su večeras, opustite se, a ja vam želim puno sreće. Hvala, Dragana, hvala. Izvolite. Dejane, ja nisam imao tu priliku da vas upoznam negde na, što se kaže, u biblioteci, moja Žiku, moram da ne vredi. Po bibliotekama se nismo sretali, a s druge strane mi je i drago što se nismo upoznali dok ste bili inspektor. Pošto imam utisak da, ako tako pevate, sigurno ste, dok ste radili kao inspektor, bili sjajan inspektor. I to su mi potvrdili, ja zadnjih dana nešto sve idem po tim poreskim upravama i gde god krenem, znači pričam sada o Čukarici pre svega, pa Rakovici. Znači, jeli, inspektor, a? Jesi ja kao peva? Znači, odmah smo na ti i odmah... Aha, bravo! Ja neću puno da pričam, da vas pozdravim samo. Hvala. I da vam kažem da ste jako elegantni, inspektore. Pa to rekao danas, ajde malo da upriličimo. Tako treba češće. Tako treba češće. Hvala. Ja da čekam da čujem kako pevate dalje. Dejan, dobroveče. Dobroveče. Ja ću pozdraviti Gorana Mitića, sa kojim sam... Svojevremeno, dosta nastupa imao našeg vrsnog harmonikaša i našeg Nešu Lutovca, naravno, kolegu. Za razliku od Marata, ja sam imao, naravno, sećate se prilike da se družimo na, pa, nekih 7-8, jeli, predstava muzičkih. Jesmo, udarno je bilo u Trnu, u Laktašima, baš je Goran bio na Bekuta i tako. Jeste, tako je. Znači, imao sam priliku na tih par nastupa da smo bili zajedno, da se uverim da je to stvarno jedan divan vokal, jedan, vi ste rekli, gospodin u profesiji, ali po meni jedan muzički gospodin. Hvala, Kevo. Negde sam siguran da će i ovo što ćemo čuti sad, da će biti dobro, jel?
Pa ja to radim skromno, ali od srca. Skromno i samo srce neka kuca. Idemo, Dejane. Bravo. Hvala lepo. Bravo, Deki. A evo pesma ja ću. Je, pesma je, evo neka kaže Žika, predivna evo... pesma. Pesma Golubica, predivna pesma. Čekam, ali joj reći ne moj. Žalilo se srce golubici belo. Još je ludo volim, ali joj reći ne moj. Neka je, neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Samo izvoli. Odakle. Ma odakle hoćeš, bre? Ma odakle hoćeš? Žalilo se oko jednoj noći tamno. Još je budno čekam, ali joj reći nemoj. Žalilo se oko jednoj noći tamno. Još je budno čekam, ali joj reći nemoj. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Usne lastavici plavo. Još čudimo za njom, ali joj reći nemoj. Žalile se usne lastavici plavo. Još čudimo za njom, ali joj reći nemoj. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Hvala lepo, hvala lepo. Hvala. Pa ja ću samo kažem preozbiljno, ali stvarno preozbiljno i ova jedna naša učesnica ovde rekla pod prečku. To je ovako baš i efektno i sve, a i boga mi Kevina, ova terca je bila pod prečku. Svaka čast. Meni je ovo bilo super i orkestar. Hvala lepo. Orkestar već je kapa dole, to absolvirao sa Šabanom na koncertu, tako da.
Ja mogu samo da dodam da imate jako prijatnu i toplu boju glasa. Nijednog momenta ništa ne smeta, ne škripi, znači onako baš kao po loju ovako. Prirodno, vidi se da ste rođeni s tim. Da, prirodno kad pričam škripim, a kad pevam ne škripim. E, tako to obično bude. Bolje što je tako, je. Bolje što je. Hvala. Odlično. Hvala lepo. Molim. Kebo, hvala ti. Čekaj, čekaj. Hodaš ti na hodaš se, pa sad ti ožežiš to kaj. A dobro, pre svega, meni se uopšte dopada profil ove emisije i odlično se provodim, kao što vidite. Mislim, kao i svi mi ovde, tako, kao i gledalci Kraj malih ekrana. Super, super. Da. I kao što sam rekao malo pre, da uopšte ne plašite se ni jedne pesme, na najlepši mogući način ti se doneo Šabanovu pesmu na svoj način i to mi se veoma dopalo, veoma suptilno, veoma dostojanstveno, nežno i kao što sam rekao malo pre, da je tvoj krug muzički pun. Svaka čast, veoma sam zadovoljan. Hvala Kebo, hvala puno. Hvala svima puno. Publika je divna kao i uvek. Hvala puno. Bravo Deki, bravo Kebo! Bravo za orkestar, naravno! Dragi naši prijatelji, svi mi koji radimo ovu emisiju i zajedno sa orkestrom smo ponosni što postavljamo možda nove standarde, bar tako ljudi kažu, orkestar sa svoje strane, standardi kako treba to da zvuči, kako treba se svira, naši pevači kako to treba sa dušom da se peva, a mi svi zajedno kako čovjek treba svoje emocije da pokaže i da se ne stidimo toga i da pokažemo ljubav. Utoliko, bravo za sve nas i za vas, dragi gledalci, koji ovo razumete i koji nas gledate i omogućavate nama da budemo uvek najgledaniji, da su naši rejtinzi najveći. Utoliko, znajte da u ovom trenutku gledate najgledaniju emisiju na svim televizijama ovog trenutka. No, ima jedno lepo iznenađenje. Gospodin Neša Lutovac, znate da je pevač, da je naš kolega. Nešo, ti si koliko već dugo u Beogradu? 41 godinu. Znam da si došao iz Berana, je li tako? Iz Berana. I ovde si počeo da studiraš nemački i engleski, je li tako? Nemački i engleski. Doterao to do kraja? Jeste. Ali vidi, znači doterao si fakultet ono do kraja i onda se pojavi Goran i kreće muzika i pojavi se pesma koja je iskomponovana. Mogu slobodno reći, možemo reći da je, ajde, kad je narodna muzika u pitanju, jedna himna Crne Gore. Pa jeste, jeste. Pojavi se Đorđe Minkov, pojavi se Goran, pojavi se Ruždija Krupa koji napravi tekst, Beki Bekić muziku, aranžmanski Goran, ja donio na svoj način i napravili smo mega hit Mostovi na Morači. Neću dalje da najavljujem. Nešu, izvoli, kod tvog kolege, Goran Mitić. Samo moramo da kažemo da ja vučem poreklo iz Crne Gore, moji pradedovi, gore iz Gornje Morače, a to je baš ovako pesma, eto, da pozdravimo i tamo rođake u Crnoj Gori. Evo, ja ću da pomognem oko ovog mikrofona. Evo. Ha. Bravo. Evo, tri drugara na sceni, molim još jedan aplauz. Tri velika muzička oficira. Gospodin Neša Lutovac, Deki Jeknić i Goran Matić. Molim aplauz. Mitić. Goran Mitić, pardon. Mosta na Morači moj se korak samo čuje, kao da nam noćas kasno stari Zlatar bur me kuje. Ej, Mostovi na Morači, vi spajate rastavljene, recite mi da li će sudba sastaviti nju i mene. Ej, Mostovi na Morači, vi spajate rastavljene, recite mi da li će sudba sastaviti nju i mene. Thank you.
preko brda Ljubovića, rujna zora javlja meni. Baš ko nekad kraj Ribnice, šetat ćemo zagnjeni. Ej, Moslovina, Borači, izvajate rastavljene. Recite mi da će sudba sastaviti nju i mene. Ostavina, Borači, izbajate rastavljene. Recite mi da će sudba sastaviti nju i mene. Gospodje, dođite sa mnom. Ajde sa mnom. Ajde, ajde. Idemo na scenu. Ajde. Opa, polako, ovde. Bravo. O, došla je i mama. I mama je došla da Bravo! Čestita. Jeste vi zadovoljni? Kakav je Dejan bio večeras? Pa on je i prije bio dobar i sada. I, ja I uvek. Ja mislim da će u buduće isto biti. I uvek. Bravo. Bravo. Čestitam Dejane, čestitam i vama, gospođo. Hvala, hvala Nešo, hvala Gorane. A mi, poštovani gledaoci, da vidimo i čujemo ko je naš sledeći kandidat. E, se dugo baviš pevanje? Pa, moj tata je pevao sa tamburaškim orkestrom ovaj, u Banja Luci i tako poveo me jedne novembarske večeri. Ja malo to dopalo mi se, inače uvijek sam pjevala od školskih dana. Hej, romale, lača, lende, džava, nema da vla, lulu, džate, džava, nema gara, lače, karmena, oj, mengela, ne sem, kor, koro. Vi ste, sem toga što pevate u horu i što volite muziku, vi ste, boga mi, uspešan privrednik. Imamo modni studio. Studio jeste na Vračaru, gde je ona vrlo, vrlo prisutna, aktivna i nezamenljiva. Moja najveća životna podrška je moja kćerka Iva Gloria Marković. Molim aplauz. Absolvent univerziteta John Nesbitt. Ona je žurnalista, a inače operski pevač. Tako da je ona moj najveći žiri. Ona je čaša jedne Više moram da ti kažem, vidi se da voliš ovu scenu, ali scena voli tebe. Obožavam ovu scenu. Ja zaista čestitam gospođi Višnji na njenoj energičnosti. Zaista ste sjajni, imate tu emociju, imate tu drskost koju ja volim na sceni kad je pevanje u pitanju uopšte. Od kada ti to voliš, da li? Aj, smoga. I publika u studiju je rekla da u treći krug direktno ide broj 3 ili Višnja Marković. Dobro veče. Dobro veče. Kao što ste čuli i videli za našu Višnju Marković, ima 47 godina, podsećam vas, i dolazi iz Beograda. Kako je, Višnja? Divno. Vidim da je večeras styling, ili to specijalno za ovu emisiju kreirano? Jeste, sad smo u nekom maniru pravljenja maturskih haljina, tako da ovom prilikom pozdravljam moju kreatorku Draginju Ilić. Eto, pozdravili smo kreatorku, a da vidimo ko je među podrškom. Tu je moja kćerka Iva Gloria Marković, operski pjevač, moja prijateljica Maja Milinić-Pržulj,
moja prijateljica iz hora Dragana Kragović i njen sin, profesionalni plesač, Branko Kragović. Branko Kragović, vrlo mi je interesantno bila najava, kako si ti rekla, profesionalni plesač. Tako, evo već 19. godina kako se bavim folklorom, folkloraš sam, dosta putujem i naravno spojio sam malo lepo i korisno, time se i bavim. Ali sam također čuo da si ušao malo u taj u španski ritam, u flamenko, da si putovao dosta po svetu. Tako je, sticajem okolnosti, pošto se dosta putuje preko folklora, dobio sam priliku da malo upoznam taj španski melos, taj, tu špansku kulturu, španski život i španski pokret malo. Eto, potrudit ću se ovaj... Dobro, dobro, vidjet ćemo posle, pazi. Da. Možda ćemo iznenaditi našu publiku. Ovo je za početak sasvim dovoljno, a vidim da naš žiri gori od želje, naravno, da postavi par pitanja Višnji. Višnja i žiri, izvolite. Izvolite. Navikli ste nas na neki energičan nastup. Šta je danas nastup? Šta je pesma danas? To Gypsy Kings 31. marta će nas obradovati u Beogradu. Dobro. Uglavnom, to je ta muzika koja mene inspiriše, koja me pokreće i eto, to sam odabrala. Pjesma je Bamboleo, u prevodu znači želim da živim život na ovaj način. Odlično. Bravo! Izvoli Višnja, orkestar je tu, izvolite. Pa kako umalo da zaboravim, molim vas. Pa ne mogu. Pa evo, imamo jedno pojačanje muzičko, ali ja ću tu najavu prepustiti, naravno, našem dragom Aleksandru. Aleksandre, ko je večeras sa nama? Vidim dva mlada muzička oficira ovde. Tako je, to je prava reč, dva mlada muzička oficira. To su dva profesora. Sa vaše leve strane je profesor Dušan Popović Lipovec. Jedan aplauz za našeg Tuleta. I prva gitara, solista, Milan Marinković, poznati kao šef, inače mi smo dugo svirali zajedno i drago mi je što smo večeras oni sa nama, to su dva izuzetna, izuzetna momka. Bravo! Lepo pojačanje našem orkestru, pesma Bamboleo i naša prelepa Višnja, vidim i styling je Višnja, apsolutno prilagođen ovoj numeri. Nema da fali. Tako je, izvolite. Así que esta manera no tiene la culpa. Caballo le dan sabana porque es muy despreciado. Por eso potente mundo llora. Ese amor llega así que esta manera no tiene la culpa. Amor de compra y venta, amor de el pasado. Ven Belén, ven Belén. Porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bamboleo. Porque mi vida yo la prefiero vivir así. No te doy un beso. Por ahí me viva la fortuna del destino. Y a destino tende estar a parado. Lo mismo Chaka Jay, lo mismo Sun John. No te doy un beso. Por ahí me viva la fortuna del destino. Y a destino tende estar a parado. Lo mismo Chaka Jay, lo mismo Sun John. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la Branko, prefiero vivir da, así. Branko, si spreman? Ja moram nešto da uradim. Ajde, ajde Branko. Muzika.
que mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleo, bamboleo, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bravo Branko, bravo Branko, bravo. A, živi zovite. Bravo, bravo za gitariste, stvarno svaka čast. Naravno, pozdrav za naše čast. Kolege. Hvala vam. Bravo, momci. Hvala puno. Stvarno su Kingsi. Možda nisu džipsi, nisam, ali stvarno, da, nisu Kingsi. Nisam stvarno, ne sumnjala, stvarno. Ko će da prvi kaže? Evo ja da kažem, bili ste super. Hvala. Sviđa mi se ta strast u nastupu. Ja bih sad dodala bih samo jednu crvenu ružu i to je bilo sve. Pa... U zeleno, ne ide, znam kako bi... Sve ide. Ide, ide. Tu Mod, nema pravila. Kod Španaca nema pravila. Pa ja ću reći, pre svega, jedan pozdrav za profesore gitare. Ja inače volim da menjam muzičke pravce. Kad se završi emisija, ostavite mi kontakt, jer ste me oduševili. Evo ima... Više, što se vas tiče, bit ću veoma strog. Strogo ste bili dobri. Hvala vam puno, Keba. Hvala. To je bio pravi jedan latino sevdah, u stvari. Ali ja ću vam reći jednu stvar. Sećate se grupe Azucar Moreno, mislim da su tako zvali. Da, jeste. Tako. I to je taj glas, to je ta energija i meni se to jako dopalo i čestitam. Ne može svako to da otpeva tako. Ne, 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 ne. Hvala puno, mnogo mi znači to. Bravo, bravo, živi, bravo, Višnja. Mare uvek ima pametne ideje, ali ovoga puta smo mi, u stvari, i ti i tvoja čerka, sa idejom iskoračili jedan korek ispred, a evo o čemu se radi. Kao što sam i rekao i kao što znamo, Iva Glorija je buduća operska pevačica, već se dugo bavi operskim pevanjem, i nama su Višnja i Iva spremile... jednu divnu pesmu koju ćete čuti. Pesma se zove Oči čarnije. Fenomenalno. Evo malo da čujemo malo i ruske muzike. Iva, imaš li tremu? Nemam. Nemaš? Nemam. Evo, izvoli dušo. Ajde. Molim aplauz. Orkestar je spreman. Sada ćete vidjeti i čuti kako majka i čerka pevaju na dva različita stila ovu pesmu koja je zaista predivna i kojom pozdravljamo sve vas, naši gledalci koji nas gledate. Orkestar, izvolite. Čorne oči strasne, oči žgučije i prekrasne. Kak ljublju ja vas, baju vas ja vas, znaću vidjel vas, ja mnje dobri čas. Oči čornije, oči strasnije, oči žgu čije i prekrasnije, kak ljublju ja vas,
kad ću vidjel vas. Ja ne dam ni čas, da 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 da. Čerkica je jako talentovana za muziku. Da li možeš da zamisliš ti nekad? Da li ti je palo na pamet? Ja sam jednom imala priliku da nastupam sa čerkom na Bini zajedno i sad gledam i razmišljam da prokomentarišem nešto na tu temu, koliko mi je bilo puno srce i koliko znam da je njima sad, bez obzira na to šta mi kažemo i šta ljudi misle, koliko ovo njima znači. Bravo, tako bravo! Tako je! Iva je ulepšala ovu scenu, u svakom Hvala. Slučaju dala jednu posebnu notu i kvalitet i srećom Iva se ne takmiči. Bravo, bravo i za Višnju, bravo i za Ivu, izvolite. Hvala, hvala puno. A mi, poštovani gledalci, smo došli do trenutka u emisiji kada ćemo uživati u svemu onome što su nam pokazali naši večerašnji kandidati. Dakle, retrospektiva. Živi će za to vreme da glasa. A mi uživamo. Sreću te ja, oj nino, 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 bit ćeš moja zla. Oj nino, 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 uzeću te ja, oj nino, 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 bit ćeš moja zla. Uzmi me, majko, u krilo svoje, da ublažiš sve boli moje, zakrli me. Sve sam s tobom izgubio, od tuge se mlad propio. Smeta me sad sramota, stajat ćeš me ti života, stajat ćeš me ti života. Neka je, neka je.
neka živi, neka živi život svoj. Ako je srećnom čini, ne moram da budem s njom. Neka je, neka živi. Bamboleja, bamboleja, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleja, bamboleja, porque mi vida yo la prefiero vivir así. Bamboleja, bamboleja. Bravo za naše takmičare. Sjajni su bili, ja sam sigurna da žiriju nije bilo lako, stoga me interesuje baš ko će da saopšti odluku. Ivana, vidim, kod tebe su papiri. Nažalost, to neću biti ja. Ne, nego. Ili na sreću, ima neko taj težak zadatak da odradi umjesto mene. Dobro, kebice. Da, vruć krompir. Premijer muzički, kaže, ti si ovog momenta premijer pa u mojej naredbi. Potparol, potparol. Da, potparol. Potparol. Tako da je... Muzički premijer Mare, kaže ti to će da kažeš. I naravno sa osmehom, kao što smo počeli emisiju, tako ćemo i završamo sa osmehom, je li tako? Tako je uvek od nas. Izvoli, Kevo. Nadglasavanje je bilo. Kao što vidite, Ivana i ja sedimo dalje nego na početku emisije. Šalim se. U sljedeći krug, direktno, prošao je takmičar ili takmičarka. Jasna Arnautović. Jasna Arnautović. Čestitam, Jasna. Bravo. Bravo. Izvolite, Jasna. Dobro napeto, ja znam. Bili smo sigurno, jesmo se nadglasavali, ali smo negde tu vrlo blizu bili. Direktno se kvalifikovao takmičar Dejan Jeknić. Dejan Jeknić. Čestitam i ja, Dejane. Srećno, izvolite. Da vam kažem, ja negde osjećam kako će publika glasati za nekoga ko, kad pročitam ko je treći direktni, se kvalifikovao, ali taj moment ćemo sačekati. Treći takmičar koji je direktno otišao, malo sam uzbuđen jer ja ne volim ove priče, ja da nešto sad čitam i... Opravdano, Vladimir Stojanović. Vladimir Stojanović! Čestitamo, Vladimire! Čestitamo! Dragana, kada sam rekao opravdano, verujte mi, svi ste zaslužili opravdano da odete direktno. Jaka grupa, to je tačno. Ali opet, nemojte zameriti, mi smo imali nekakva... Ali... Tu je publika u studiju, tu su naši gledaoci širom sveta koji će odmah nakon emisije putem našeg sajta grand.online glasati za još jednog kandidata. Dakle, draga publiko, pripremite telefone i ako želite da Višnja Marković prođe dalje, ukucate broj 1. Ako želite da prođe Žana Radojičić, ukucajte broj 2. Ako želite da prođe Novica Stojiljković, ukucajte broj 3. Ajmo, publiko, da glasamo, a ja ću vas, poštovani gledalci, podsjetiti ko su prijatelji emisije. Prijatelji Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji emisije Rasan Forte, preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećenom prostatom kod muškaraca. U Rasan Forte sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus, televizija za naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate bez ugovorne obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I večeras nosim model modnog ateljeja Pena i naravno pozdravljam estetski studio čuvene doktorke Jane. A pre nego što čujemo odluku publike, da čujem i utiske. Višnja. Bilo je prelijepo, svi pjevači, svi kolege su fenomenalni u ovoj drugoj godini ovog serijala. Tako da sve su to nijanse, svi su fenomenalni, tako da eto, svima želim sve najbolje. Tako je, vidjet ćemo šta je i publika rekla. Žana?
Željela bih da se zahvalim publici, svim članovima žirija koji su bili ispred mene dok sam nastupala i da se naročito zahvalim orkestru Aleksandra Sofronijevića koji su najbolja podrška pjevačima. Bravo! A Žiki, pa ne znam sad kakve riječi da mu uputim. Najljepše. Najljepše. Najljepše, tako je. Novice, da čujemo i vaše utiske. Ja sam prezadovoljan i dovde dok sam stigao, tako da nikad nije kasno. Polako, sad ćemo da vidimo da zaista nikad nije kasno, jer jedno od vas troje po odluci publike u studiju ide direktno u četvrti krug. A sada gledamo i kako je publika glasala. Publika glasa, gledamo i publika u studiju odlučila da dalje ide Navica Stojiljković. Bravo! Čestitam! A vi, poštovani gledaoci, ako želite u četvrtom krugu da vidite Višnju, ako želite da vidite Žanu, pravac na naš sajt grand.online i glasajte u naredna 72 sata. Vidimo se sledeće vreme u isto vreme na istom mestu. Laku noć! Koje